Ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo boli više od mene. I što je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo, a on se okrene te im reče, a on se okrene te im reče. Kada kulu gradi sjedi, proračunaj si ti, dovrši ti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas oduprti se može duplo mnoštvu od nas. On ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj. Ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo voli više od mene. Što je za njim naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo, a on se okrene te im reče, a on se okrene te im reče. Kada kulu gradi sjedi, proračunaj si ti, dovrši ti taj posao, da li ćeš moći ti? Ispitaj da li 10.000 nas oduprti se može duplo mnoštvu od nas. On ne nosi svoj križ,